Koliko si dugo u Swan Dance kompaniju? 3 godine. 3 godine. I već si nam donela značajnu medalju iz Italije, je li tako? Da. Kako je bilo u Riminiju? Super. Baš je bilo dobro i najviše mi se svidjelo takmičenje. Je li bila velika konkurencija? Je li bilo još dobrih plesača? Da. Ali si ti uspela da se predstaviš u najboljem svetlu, je li tako? Reci mi, zbog čega je dobra Swan Dance škola i da li sada ti pozivaš tvoje drugarice i drugove iz Pirota da se priključe školici? Zabavno je i možemo bilo šta da naučimo ovde. Šta se tebi konkretno najviše sviđa ovde? Kad vežbamo koreografije i kad radimo snagu.